Potom som pôvodne mal malú vôľa. Malú vyššiu. Vôľa. Za kúhanie. Vôľa za kúhanie. Ljudi, pa nisam stigla da se ispjeglam, tek sušim kosu, jer nemam vremena, Ermin dolazi, a ja moram da vas uputim što ću da uradim. Kosa mi je katastrofa. Još je mokra, ali nema veze. Ovako, Ermin i ja smo se dogovorili da neke TikTokove snimamo kad on dođe s posla i govori on meni kao, joj, samo moram oprat kosu, znaš. Hajde, reko, obavezno, bla, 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 i padnem na pamet da to bude malo teže danas. Ne mogu da skontam da li da mu stavim ulje, ono baby ulje, ili da mu bacim ulje s kojim kuham, ono obično ulje. Pa mi ga je bilo žao, pa sam se predomisla i onda sam se sjetila, pa da mu stavim obično ulje s kojim kuham, zašto da ne. Skontala sam da kameru stavim na one gore police, za tuširanje, u stvari kupanje. Ali ne znam kako ću mu snimiti, hajde kad to prođe prank, dok dođem ovdje, postavit ću kameru, on dok osuši kosu to, tako da ćemo to da uspijemo. Nadam se, eto. Ljubim vas, pa vidimo se kasnije. Držite mi fige da to uspije, jer ako ne uspije, propada mi plan koji planiram naš koliko. Ljudi, užas, ja sam trebala biti spremna dok on ne dođe. Upćene, znači, trebali smo odmah snimati TikTokove. Žao mi sve ovo staviti onaj ulje, jer on će morat svakako oprat poslije kosme, tako. Pa ćemo ovo presut ostalo ovdje, on će mi za sada to potrošila. Sam ja to potrošila dok sam prala kosu. Kako ću sad ovo otvoriti? Ko još pravi ove što se ne mogu otvorati, nije mi jasno. Uzela sam ovo ulje. Ubit će me, majko moja. Joj, da li da još malo? Jao, znači... Ermine, ja se izvinjavam, molim te, nemoj mi ništa s kosom u ratu narednom periodu. Jao. To ćemo da vidimo. Aj, kako ovo masno. Stavit ćemo još malo. Dobro. Operisao. Znate kako ostaje masno poslije? Ovaj ćemo šampon sačuvati. Stavit ćemo ga normalno ovdje. Ja bi još malo nečeg dodala. Čekaj. Gdje mi je ono baby ulje? Ali ćemo dodati ovog Johnson baby ulja, čisto da začinimo stvar, jel? Joj, zamisli, he. Zamisli, on opere kosu, normalno se sve ispere. Ubla bi se. Da vidim. Šta vi mislite da ja još malo ovog, ha? Tu je sve. Znači, tu sam sve pripremila. Da se spremam sad ubićem majke. Nisam nikako. Prijemla, dogovorili smo da ću odmah snimiti. Skontala sam, stavit ću gore kameru. On će ovdje tuši, kupat stvar.
I onaj, nadam da će me uspjet. Pa se vidimo. Hajde, uđi. Uđi. A uđi slobodno, šta ti? Jesi vidio što mi je pobojilo ovo? Da. Katastrofa. Da. Kako me stomak boli. Znaš što ja čaj da ti? Pičku mater se vas. Što sam ušao? Ih! Au! Atela! Gde samo dođu? Evo ti telefon sad da ne pokise. Kako da ne pokise? Gdje si mokar? Gdje si ga da? Evo ovdje bio, zaboravio da ti. Jao, kako si. Evo ti ovdje pesci. Ovo je zakon, si ovdje. Je. Sjelo ću tam, gdje sama pustina. Ti si moja ljubav, najljepša na svijetu. Kako da ti kažem koliko te volim. Jer ti si moja. Naranka, ti si moja ljuba, najljepša na svijetu toga. Kako da ti kažem, koliko te voli, Naranka. Ha? Oni što prdao se čušati. Five minutes later. Ođo, pelice jebem ti sve. Ruka me zabljela. Adela! Gde dođ vam? Kako kosu da saperem, brate se. Isto kao da imaš šampona stalno. Možda ti je baš masno. Probaj još malo staviš šampon. Masna je kosa ovoliko. Aj pepi, molim te, ili tebi ovako bude? Da vidim. Pa ne bude. Ma stavi još malo šampona, možda ti je masno puno bio. A, dobro. A šalim se. Što? U tom šamponu ima malo ulja. Malo više. Ulja. Za kuhanje. Ulja za kuhanje. Jesi normalna? Za kuhanje. Vidi da ne možete uprat prstiju. Za kuhanje sam stavio ulje, pa neću nikad uprat kos. I malo baby ulja. Jesi normalna? Zato ti toliko masno. To miriš je kao šampon. Ali ima i šampona. I'm so sorry, operi se ovi metod je plavno. Pa moću opet kosu sad. Bože, sad ću vaj. Metod je plavno. Mogla? Nije. Eto ću plavno, bez izdanje. Stani da saperem ovo što ne mogu saperati. Stani da ja uzmijem kameru. A, bože, sad ću vaj. I'm sorry. Ajde, javit ćemo vam da li je koza uspio da saperi ovo.
Valjda mi nije masna kosa previše sad. Osjećavam da nije, jebiga. Jaj jedno na oko. Ma može, nismo dame jaja, jel? Ali ti je masna još kosa, to mene je to ulje. I'm sorry! I love you! Što si to uradila? Pa ugasi se! Jao, konja. Pa svo mi je ulje na tvojoj glavi. Izvini, ali onaj... Izvini. Ne snim sad liđu krat. A znaš šta, evo već je bilanci se ufatilo. Skon se. Skon se ona. A tek sam kosu opruo. Jedno. Pa izvin, jesi li htio rat? Jesu? Jel? Jesi htio rat neki? Jel? Baš. Je, sva sam mokra. Kakav debil od sam. Pa nemoj da ti kapa. Pa šta nemoj da mi kapa? Kako da mi ne kapa? Čuvaj ruke. A mrš ba. Čuvaj, molim te, ruke. Neću ba. Molim te, Ermine. Vid jajeta po meni. Izvini. A baš si ga lijepo rascijepla, naravno, nije dopala, vrate, nego ono, i to, ne da mi fuliš glavu, nego čitavo jaje po meni, vrate. Pa ne kapaj! Mš, ne razgovaram se, ovo što došao sam s posla, umoran, znači... Vidi ovo, vidi, molim te, uz šišku mi ide jaje, molim te. Molim te. Malo glavu, da vidim. K'o da si izleglo navrh glave, vidi. Ajde, prestan snimat. Prestan snimat, rekao sam. Prestan snimat. Ozbiljivo je debila, djete. Prestan snimat, pa ćeš mlati glavom ko hard rock, aleluja. Ajde, samo pozdrav, molim te, Raj. Pozdrav, Raj, da mogu gati. Pozdrav, Raja, čao, vidimo se. Volimo se. Hard rock, aleluja!